Napunio je punu kuću balončićima i sapunice. A oni su probušili najveći balon na svetu. Nećete verovati svojim očima u celom videu, to je poenta jer ovo je McDonald's koji ima bicikl. Čak i ako jedete nezdravo, oni su u fazonu, ok, imamo nezdravu hranu, ali onda se goriš sve kalorije. Ne, ovo je nemoguće da su stvarno radili. Ja sam bio ubeđen da je lažno, ali nije. Kroz ceo ovaj deo imaju bukvalno bicikli i možete da vozite i da jedete u isto vreme. A ovako izgleda najveći zec na svetu. Kinezi su generalno dosta niži od nas, niskog su rasta, tako da je pitanje da li je ova samo devojka niska ili je ovaj zec ogroman. Koliki je lik, alo, gledaj ovo, ovo je nerealno, ima i crvene oči, to je malo creepy ako me ne pitaš. A zašto je ovoliko ogroman? Baš mi je neprijatno velik. A, ovo je preglasno, lik je stavio najveće zvučnike, ceo autobus se trese, ja se ne šalim ljudi, pogledajte ovo, zvučnici iza ubijaju, lik bukvalno nema uopšte nikakve prozore iza. What? Interijer se trese skroz, pogledajte ko su od ove devojke, to je inače sve od zvuka, ne, nije vetar, nego je zvuk. Šta? Ali ovo je 100% neizvodljivo, znači ne možete mi reći da je ovo stvarno. Ima video dokaz, ali ne znam da li da verujem tome. Nemoguće da toliko radi dobro. Ako ikad vidite bubu i ne želite da je ubijete, ali želite da je otklonite, uzmite samo ovu kuticu od šibice i to je to. Možete da je pustite napolju, pogledajte sad. Okej, i nije je ubio, znači sad je pustio i onda će samo da odleti odavde. Nikad mi to nije palo na pamet u životu. Pazi sada, ovdje morate paziti na ogledalo, zato što, jeste vidjeli što se desilo? Bukvalno svi, svi dostavljači se lupe ogledalo prvo, jer vide njena vrata ovdje, ja ne mogu da verujem. Pa ko je stavio ogledalo tu? Sad će opet roći, oh my god. Oni svi nju vide u odrazu ogledalo i svi se lupe ovdje ispred. Svi znate kako izgleda jastuk, crvene boje. 1 u 2 miliona je plav i ovaj lik ga je uhvatio. Da li ste vi svesni koliko je ovo retko? Znači 1 u 2 miliona je plave boje, vidite kako brutalno izgleda. Oh my god, ovo je nešto najbolje što sam nikad video. Evo sad poređenje sa običnim, vidite crvene boje, to je više kao narančaste. Kako je ovaj brutalan? Okej, ja sad želim novog ljubimca, a to je plavi jastog. Izgleda brutalno. Ja mislim kad bi to prodao da bi bukvalno bio milioner. Znači taj lik sad može da postane milioner istog momenta. Ostavite vi like i pretvorit će se u plavu boju. Isto kao ovaj jastog. I to je besplatno. A ovaj jastog je 5 miliona evra. Ako odete na Antarktik i vidite džinovski glečar, čisto da znate, ovako izgleda kada bi ušli u rupu. Okej, čekaj, hoće pustiti telefon ispod. Neće izgleda. Znači, znao sam, neće imati hrabrosti. Tačno sam čekao da pusti, ali onda ne bi gledali video, zato što je telefon bio ispod. Ne bi mogao da objavi na TikTok. Čisto da znate, ovo je astronaut koji ima TikTok i snima videe iz svemira. Neko ga je pitao kako imaš Wi-Fi, pogledajte, to je bukvalno komentar. I on je rekao kao, na satelitu sam, brate, bukvalno imam Wi-Fi, kao šta je problem, ja vam dajem Wi-Fi. Ovo izgleda kao najbolja stvar na svetu. Ne znam zašto, ali meni je iskreno san da vidim bar jednom u životu planetu Zemlju, ali iz ovog ugla. Da budem u svemiru, to je bilo najbolje na svetu. Koliko vas misli da ću bar jednom u životu snimiti vlog iz svemira odavde? Kao, čao ljudi, evo mene na svemiru, šta ima kod vas? To bi bio najsmešniji video ikad. Ovako izgleda pucanje najvećeg balona i... Oh my god, sad će biti slow motion. Pazi kako to izgleda, znači najsatisfying stvar ikad. Puca balon tako postepeno. Ovo je možda i najsatisfying video koji sam ja video 100%. Da li se znali da se u vašem telefonu nalazi... Ček, šta? Ako izvučeš ovo, dobro, polako. Zašto ima ovoliko žica? Znao sam da nisu zapravo žice. Već sam bio što? Treba to izvučem, ali ne. Ovo je zapravo fora. I nemojte da izvučete ništa iz vašeg telefona. Ako se pitate šta se ovdje desilo, samo je došao medved da jede i to je to. Mislim, šta mi je čudno, došao je medved, uzeo je stvari koje je želeo, logično da nije platio. Samo mi ljudi moramo da plaćamo, razumeš? On ne mora. Ako već policajci ne žele da krade, neka ga uhvate. On će pojesti policajca u jednom zalogu i odavde. Šta me juriš, bre? Zašto ja nisam medved? Bukvalno možda uđeš u prodavnicu da kupiš šta hoćeš, to jest da ukradeš. Ljudi te gledaju i ne mogu apsolutno ništa jer si jači od njih. Prvi put u životu sam poželeo da postanem medved. Dobro čujete šta želim. Želim da bude medved i šta je problem? Kad pomislite kao šta može da bude iza ovih vrata, ovo je samo garaža zrde. Sad ću vam reći da nije garaža. Lik je napravio najviše balončića od sapunice ovde. What? Može da uđe unutra i to je njegova kuća. Pazi kako izgleda rupa. Vidi kako izgleda brutalno. Pa gde ste stvari u kući? A u čoveče, lik to stvarno radi, ja se ne šalim. Pogledajte kako izgleda kada hodate kroz ovo. Malo creepy ako mene. Ovo je baš klaustrofobično. Ja bi iskreno počeo da paničim kad bi se našao ovdje. Gde je izlaz uopšte? Zamisli, izgubiš se tu. Pa nema izlaza. Bukvalno nema izlaza.
Okej, ovo je malo creepy. Zamislite da prankujem kamermana i da cijelu njegovu sobu pretvorimo balončiće. Oh my god, samo da on ne gleda ovaj video. Znači, molim vas, nemojte stati ovo kamermanu, please. Pokazao nam je svima kako on dovodi devojke zato što su sve šokirane, jer on jedini na svetu ima kuću sa balončićima. Wow, ovo je brutalno. Ovo je iskreno najbolja stvar koju sam video 100% na TikToku. U Dubaju je toliko toplo da su se istopili automobili koji stoje na suncu. Ček, je li ovo stvarno ili nije? Inače, čisto znate, ovo nije udaren auto. Znam da deluje kao da ga je neko udario s polja, ali tačno vidite kako je curilo nešto. Kao da je spaljen. Vidite na podu kako tačno curi plastika. Ti mene zezaš. Znači, ako ja ikad odlučim svojim autom da odem do Dubaja, što je malo nemoguće, jel to znači da će mi se spaliti auto? Pa gde ga Okej, ja sam malo u šoku. Ovo nisam znao iskreno. Novi Dux na Rock'em Shopu izlazi 23. septembra. Još uvek ne znate kako izgleda, ali pogađajte svi boje u komentarima. Šta mislite koje će boje biti Dux? Onaj ko pogodi dobije srce. Svi stavite u vašim alarmima 23. september, Tesla.com/shop. Ovo apsolutno nema smisla. Ljudi stoje ovde, ovo je kao centar grada. Pazi šta je na nebu. Inače, čisto da znate, ovo nije fake, ovo nije video edit, oni stvarno gledaju taj mesec. Pa gde ste to našli? Inače, ja znam zašto je ovo tako. Samo pogledajte ovo ovde. To je laser ili neko svetlo koje projektuje mesec na nebu, ali kako tako brutalno izgleda? Zamislite taj osjećaj. Da sedite ovako na ovoj klupici, to jest na više klupa dole, gledate mesec ovoliko ogroman. Ja bih se iskreno malo preplašio, da hodam ulicom i vidim ovo pored sebe. Ovako izgleda obična pećina, kao što vidite, ja sam sada tu, iako zapravo nisam. Postoje podvodne pećine. What? Ovo je nešto najstrašnije. Jeste vi svesni ako ostanete bez daha ovde, ako ostanete bez vazduha i kiseonika, ugušit ćete se, ne možete da odete gore nikako. Iza vas je pećina i ne možete nikad... Ja ne mogu da verujem, znači ovo je nešto najgore. Čak i da mi neko da kiseonik i kaže, ok, pun je skroz do kraja, ne bi nikom verovao na ovo. Jer ako se išta desi, ako se zaglavi nešto, ugušit ćete se 100%. Će neko da mi objasni zašto ovaj lik kupa kokošku? Jel to ima neki zvuk? Da, okej, on čisto da znate, bez ikakvog zezanja kupa kokošku. Kokoška stoji u fasotu. Šta sam ja zgrešila, zašto me neko kupa? What? Vidite da on ima tuš neki, on tu nešto pevuši kao što čujete. Dobro, čak i peva, nije zapravo loš pevač. A zašto kupaš kokošku, brate? Mislim, razumijem da ti je možda kućni ljubac, ali... Kokoška se ne kupa, zar ne? Ako ikad odete kod Deda Mraza na severni polo, morate biti spremni na ovo. Ako želite da prođete sa jednog na drugi kraj, čisto znate, morate napraviti ovako najnestabilniji prolaz. Ovo je nešto najnestabilnije i najgore. Bukvalno svi nose sa sobom ove ovde stepe, to jeste merdevine, i ovako ih stave i nadaju se da neće propasti. Oh my god, ja ne mogu da gledam. Inače, dole je rupa gde ako padnete mrtvi ste sigurno, znači ako se prelome, pazi kako je to nestabilno, svaki korak se ovako malo pomeri. Nikako, znači nema šanse. Ptičica se umorila i više neće da leti, tako da je odlučila da sleti na auto i ona je 100% ubeđena da sad leti, jer delo je kao da leti, razumete? Ona stoji bukvalno na auto, ovo je nešto najbolje što sam ikad video. What? Čekaj, šta? Ovo nisu ptičice. Lik je došao u nevreme, ali ne nevreme na koje ste vi navikli, nego nevreme insekata. Pogledajte pod, pogledajte ceo put. To kao da je sneg pao. Fuj. Ja ne bi izašao odavde. Najgore što lik hoda ispred ovog kamiona, kao što vidite, čovjek hoda u ovome. Ceo sloj insekata koji su dole na podu, to su neke mušice. Fujčina, znači ispovraćao bi se. Ja nemam ništa protiv ovih mušice ili šta god, ali baš ne bi volao da ih ima tona. Sad mislite šta može ovdje loše da se desi. Ljudi, samo čekajte. Nećete ni verovati svojim očima. Jer je lik samo propao dole. What? Samo je postepeno nestajao. Pa šta ga je vuklo ispod? Šta ga je tako postepeno povlačilo? Jel to živi pesak? Šta je ispod? Obična voda samo bi propao. Brzo. Ne bi tako sporo išlo. Okej, ja sam u šoku. Ova devojka malo ima više kilograma, ali pogledajte koliko je spretna. Ovo ne mogu ni ja. Znači, ja bukvalno vas ne zezam. U šoku sam. Čak i ako ima viška kilograma, ekstremno je fleksibilno i može da radi backflipove na trambolini. Ovo je za aplauz. Svaka čast. Sad ja imam želju to da probam. Ovako uživo izgleda erupcija vulkana. What? Kako izgleda magično. Ovo je nešto što nećemo verovatno nikad da zaživeti. Koje su šanse da odeš baš tada do vulkana kada kreće erupcija i još da ti stojiš pored toga i da gledaš? Znači, šanse da umreš su ogromne. Ja to ne bi nikad probao, ljudi. Čisto da znate, ovo je mesto na svetu. Nije nikakva druga planeta. Pogledajte kako izgleda. Ovo je najmagičnija stvar ikad. Vi ćete reći kao najobičnije planine. Šta najobičnije? Pazi kakvog su oblika. Ovo nikad u životu nisam video. Njemu se mačka popela gore i on je tačno video kako pada duša kad bi mogo je smešno. Sve toga mačka ti je lupila po glavi. Ovo je najsmešniji video ikad. Jeste očekivali da se toliko da pukne? Mene je zabolelo. Kliknite gore za sljedeći video i ne zaboravite, novi Dux na shopu 23. septembra.